Miljo, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Jeste, u ekonomskoj smo školi, sa nama direktor Marijan Ćirić. Nekoliko tema za razgovor ovog jutra. Ja sam želeo da krenemo od onih projekata, ali čini mi se nešto što je aktuelnije u ovom trenutku, zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Škole su dobile dopis od resornog ministra Šarčevića, pa ćemo krenuti od toga. Direktore, hvala što govorite za televiziju. Hvala i vama što ste došli i dobro jutro vama i vašim gledocima. Da, svedoci smo, još prošle nedelje u medijima je bilo da je ministar nagovestio skidanje zabrane zapošljavanja. Da podsjetim vas i vaše gledoce da je zabrana uvedena decembra mesta 13. godine, znači puni 6 godina je prošlo. Za to vreme čitao sam u medijima da je oko 30.000 ljudi u prosveti zaposleno na određeno vreme, što već stvara prilične probleme za funkcionisanje škole normalno, počeo od toga da mladi profesori nemaju mentora, pošto su mentori otišli u penziju, pa do nekih drugih problema kao što je formiranje timova gde je neophodno da bude kadar koji je za stalno zaposlen. Tako da smo taj nagovestaj čuli u medijima, mi smo dobili prošlog petka direktori škola dopis ministra da do srede, do preključe, pošaljemo podatke za ona radna mesta koja su slobodna bila do 31. decembra 15. godine. Znači, zabrana uvedena na decembra 13. U tom periodu dve godine, ona mesta koja su ostala slobodna, ta mesta sada prijavljamo i očekujemo da nam dozvole konkurse za raspisivanje, za zapošljavanje za ta radna mesta. Kaže, prosto je 6 godina i ima puno ljudi koji je neodređeno, kada bi pustili sve konkurse odjednom, to je malo bilo haotično, ipak je to mnogo, tako da su nagovestili u tom dopisu da će se dozvole davati u etapama. Dakle, najprije za taj period dve godine. Konkretno za moju školu, to znači da je u tom periodu su oslobođena dva radna mesta, dva profesora su otišli u penziju u te dve godine. To je, eto, kažem, konkretno za matematiku i za usluživanje. Isto je bitno da se konkursi dozvoljavaju samo za ona radna mesta koje su 100% oslobođena. Znači, konkretno, opet u mojoj školi imamo fizike 30% slobodne u tom periodu, ali, kažem, uslovi da bude 100% slobodno mesto u toj školi. Kažem, dobar potez i čuo sam baš jutros sa medijima da će ta zabrana biti skinuta i odnosno stići ta dozvole za konkurse već krajem januara ili početkom februara. To je nešto najnovije koje sam jutro čuo. Jasno, ako se ja ne varam, vi tehnoloških viškova nemate, planovi upisa su poštovani, tu nemate nikakvih problema. Da, mi smo zadnjih 5-6 godina to što smo planom upisa mi u školi predvideli, to nam je dozvoljavalo ministarstvo, znači upisivali smo sva ta odeljenja koje smo imali, tako da u našoj školi nije bilo problema sa tehnološkim viškovima. Naprotiv, na neka radna mesta gde su profesori otišli u penziju, mi smo primili tehnološki viškovi iz drugih škola i zbrinuli te ljude. Tako da, kaže, tih problema nemamo. Mi smo i ove godine spremili plan upisa školski, predali ga. Sad očekujemo sastanke na nivou opštine, okruga, školske uprave i tamo negde do kraja aprila da dobijemo konkurs za narednu školsku godinu. Kažem, dobili smo sva odeljenja, što je dokaz da možda lepo radimo i da nema problema kod nas u školi. Raduje nas što to čujemo. Sad da ne pogrešim, pojavljivo se jedan izraz stručna matura, o čemu se radi i hoće li to biti uvedeno ove godine ili se nešto pomera, kako se to stvari? Da, to je nešto novo i nešto veoma bitno i jedan krupan zalog, da kažem, za ministarstvo i za obrazovanje uopšte. Predviđeno je da se sadašnji treći razred, to je bilo predviđeno, da sadašnji treći razred, znači 2021. godine, da se krene sa polaganjem opšte i stručne mature. Šta to znači? Da postoji razlika između gimnazija i srednjih stručnih škola. U gimnaziji bi polagali srpski matematiku, treći predmet bi bio neki opšte obrazovni predmet, biologija, fizika, hemija, zavisno od afiniteta tog deteta, šta će deti da upiše. Srednje stručne škole takođe će imati srpski matematiku i treći deo je predmeti struke. Pre neki dana smo dobili dopis, a i čuli smo u medijima, da je to prolongirano za jednu godinu, tako da će se stručna matura polagati za one učenike koje trenutno pohađaju drugi razred. Znači, za jednu godinu je to pomerno, što je bitno da znaju i učenici i roditelji, naravno i profesori. Imamo informaciju da još to nije baš spremno, jer smo mi trebali već marta, sada za par meseci, da imamo prvu tu probnu maturu. Ja mogu samo da kažem i da se ja to i pohvalim, što je veliki plus za našu školu, da iz naše škole je jedini predstavnik za Pirotski okrug,
Kandidati su slali svoje CV-e, mi imamo svog predstavnika u timu za izradu stručne mature, tako da smo mi na izvoru informacija i pratimo to redovno. Ali kažem, ono što je bitno i za roditelje i za učenike, da je to pomereno i da sadašnji drugi razred će polagati po toj novoj maturi. Početkom godine dobili smo od vas onaj mail, obradovao nas je ta informacija, projekat digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost. Da li ste umeđu vremenu dobili i neke detalje, o čemu se radi, o kakvom je projektu reč? Da, ja sam bio izuzetno srećen. 2. januara uveče mi je stiga potvrda da smo prošli projekat, tako da, eto, da kažem na neki način, mi je lepo krenula godina. Nadam se da će toga da bude do kraja. Mi se trudimo da osim tog formalnog obrazovanja, to je redovno školovanje, da budemo aktivni, a to je i potreba i zahtev i Ministarstva i Evropske unije, da budemo aktivni na tim drugim poljima. Počnemo od neformalnog obrazovanja, to je obrazovanje odraslih, da li je to dokvalifikacija, prekvalifikacija, da li su to neki seminari predavanja, jer mi smo registrovani za obavljanje dodatne delatnosti, možemo da držimo seminari iz računovodstva i iz usluživanja i kuvarstva. I treći deo su projekti, što je veoma bitno. Ja prosto sarađujem sa školom iz Bugarske, tamo je drugačiji način finansiranja prosvete. Oni dobijaju određena sredstva po učeniku. Koliko učenika upišu, toliko para puta 1700 leva u proseku. I to je sve i za plati, i za materijalne troškove, i za seminare i tako dalje. I oni zbog toga moraju da apliciraju na tim projektima da bi dobili neka dodatna sredstva za bolje funkcionisanje škole. Kaže, mi se trudimo da budemo aktivni. I 2. januara smo dobili potvrdu da smo kao partneri, ne kao nosioci, kao partneri prošli sa jednim projektom digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost. I to je projekat u kojem učestvuje 8 zemalja. Nosioc projekta je organizacija za mlade iz Bugarske, iz grada Pirdopa. Ono što je interesantno, znači da učestvuju mladi od 13 do 30 godina iz 8 zemalja, znači jedan multikulturalni projekat, što je bitno i meni i našoj deci biti bitno. Učestvuju mladi iz Turske, Bugarske, Srbije, Severne Makedonije, Mađarske, Rumunije, Moldavije i Gruzije. 8 mladih kod nas će dobiti učenik, po 4 učenika iz svake škole i jedan vođa grupa će učestvovati u tom glavnom delu projekta koji će biti krajem aprila, 10 dana traje, u gradu Gabrovu u Bugarskoj, gde će sad tamo održavati razne sesije, radni sastanci. Poenta tog projekta je da mladi stiču te veštine, da na jedan neformalni način, u tih neformalnih veština, savladavaju tu savremenu tehnologiju na jedan zdrav i razuman način. Preko, kažem, to će biti sastanci na stranom jeziku, formirat će se grupe od dece iz raznih zemalja. Meni je izuzetno drago što iz ostalih 8 zemalja to su ili neki univerziteti ili neke organizacije za mlade. Jedino predstavnik Srbije, odnosno naša škola, će učestvovati sa učenicima. Tako da, eto, izuzetno mi je drago. To je nama već drugi projekat preko Erasmusa. Tu sam želeo da pitam, sve više projekata, vi ovde imate spisak, naravno teško je sve to nabrojiti, ali praktično u tom delu dobro idu stvari. Pa ja kažem, to je veoma bitno i bit će još bitnije, jer i kod nas je pre 3-4 godina, i Pirot je bio pilot grad, bilo predviđeno, kako to beše, per capita finansiranje, znači takođe finansiranje po upisanom učeniku. I to će biti teško za direktore, za menadžere škole, su sredstva za raznu namenu. Mi sada nemamo, ja kao direktor nemam glavu bolju oko plate, plate daje Republika, materijalni troškovi, naša lokalna samouprava ima izuzetno uviđaj prema školama i dobijemo sredstva, ali kažem, doći vreme da će to biti vrlo bitno, već jeste, i mi se zbog toga trudimo da budemo vrlo aktivni na tom polju. I prošle godine ja sam izdvojio, ne zamerite mi, napisao sam da ne bi zaboravio, izdvojio sam jedno 7 projekata koje smo mi dobili, koje smo radili i uspešno završili. I to su projekti od radnih organizacija, znači radni su nosioci tih aktivnosti, odnosno radni su finansijeri. Imali smo projekte iz Erasmusa, imali smo projekte iz UNICEF-a, imali smo projekat preko Ministarstva životne sredine, projekat LPA u Pirotu za decu, projekat koji finansira, ajde, pročitat ću ih na brzinu, znači prvi je bio preko Erasmus Plus, Evropski standard i učenje zasnovanim na radu. To je projekat godinu dana, Evropska unija. Drugi, ka sprečavanju dečijih brakova. UNICEF je
preko UNICEF-a je bio projekat. Tu je bitno, osim što najveća korist je bila za decu naravno, ali je bilo korist i za naše prostore, ali i za škole, jer škola dobila donaciju UNICEF-a novčanu. Treći projekat, istraži, sačuvaj i promoviši životnu sredinu Stare planine u Pirotskom okrugu. Ovaj tu je partner bio Logos i to je bilo preko Ministarstva životne sredine, što je izuzetno bitno da nismo orijentisani samo kad jednom izvoru. Treći bilo četvrto, bazične veštine kod dece, LPA, znači lokalni akcioni plan za decu, ekonom takođe LPA, ekonomsko obrazovanje dece i škola stripa, to smo uzeli, konkurisali i aplicirali preko božićne škole. I sedmi, znanje do posla u oblasti karijernog vođenja, znači to smo već čuli pre neke dana medijima, ZIP centar za mlade i udrženje gradnje i osveženje, koji finansiraju vlada Republike Srbije i Švajcarske. Interesantne teme, širok dijapazon i dobro je da je tako. Ništa za ovo uključenje, mislim da je dovoljno, samo nastavite tako, vidim da su deca na časovima, ovde galama, sada je možda neki veliki odmor. Biljo, toliko za ovo jutro iz ekonomske škole, eto, direktor Marijan Ćirić je baš imao čime da se pohvali, ovaj spisak je poduži, ali je vredilo, želim da i ovaj projekat Erasmusa sprovedete na najbolji mogući način, a bit će vremena da pričamo i o upisu i o drugim detaljima. Toliko za ovo jutro.